Aktuelna učesnica Elite 8, Anđela Đuričić, je u prethodna dva meseca nekoliko puta napuštala reality zbog razno raznih ročišta. Sinoć je otkriveno da je još jedno zakazano. Naime, bivša zadrugarka Ana Ćurčić otkrila da će se s Anđelom videti na sudu 5. decembra. Moje tužbe su sve aktuelne, bit ćete obavešteni o tome, sve ide po protokolu. To što su sada svi u dobrim odnosima s Anđelom, Marko Đedović i Milena Kačavina i očekivano. S njom imam ročište 5. decembra. Danas sam imala s Đedovićem, ali sam bila sprečena da dođem. Nije se pojavio sada advokat. Idemo dalje, rekla je Ana Ćurčić. Inače, učesnice Elite 8 su nedavno u emisiji Pitanje gledalaca saznali za pomirenje Ane i Zvezdana Slavnića. Sad kad znaš da su bivši supružnici pomirili, da li ćeš im sada biti kuma, glasila pitanje za Milenu Kačavendu. Ne mogu da komentarišem obzirom da sam u prošloj sezoni imala pitanje o mom bivšem suprugu i Ani, pa sam kad sam izašla saznala sve. Oni neće ući u brak, ta opcija ne postoji. Ja sam bila na suđenju s Anom, od svega je traženo da se izvinim, što ja nisam prihvatila. Ja sam sa Zvezdanom dobra. Od te svadbe venčanja nema ništa. Ana i dan danas pokušava da dokaže da je bila žrtva, rekla je Milena. U nastavku Anđela Đuričić je iznala svoje mišljenje ističići da smatra celu situaciju smešnom te izrazila uverenje da su bivši supružnici stvoreni jedno za drugo. Meni je ovo presmešno, oni su mi stvoreni jedno za drugo. Sad je jasno da sam bila ovca u zadruzi 6, rekla je Anđela.